Ukrajinski vojnici su izveli vojne vežbe blizu Krima uz učešće avijacije, saopštila je pres-služba komande Oružanih snaga Ukrajine. Vežbe su se održale na jednom od poligona u Hersonskoj oblasti. Učestvovao je bataljon mornaričke pešadije koga je pratila tenkovska četa i avijacija. Prva jedinica je uz podršku helikoptera, tenkova i artiljerije trebala da se suprotstavi jedinici uslovnog neprijatelja i onemogući napred njegovih glavnih snaga u odbranu ukrajinske vojske. Napominje se da je ukrajinska vojska uspela da reši sve postavljene zadatke.